Anja, najpre čestitke na osvojenoj zlatnoj medalji na Evropskom prvenstvu. Imala si ovde zaista divan doček tvojih drugova i kolektiva Osnovne škole Sveti Sava. Kako je sada to za tebe bilo? Pa ja sam prvo mislila da ja i mama dolazimo kod sekretara da potpišemo neke papire i kad sam ušla na vrata prosto nisam verovala. Svi su aplaudirali, konfete, zastave i stvarno je bilo predivno. Ti si to zaista i zaslužila. Reci nam kakvi su tvoji utisci sa takmičenja, kako su trajale pripreme, kako je izgledalo samo takmičenje? Pa pripreme su bile dosta teške i baš naporne, ali isplatilo se i takmičenje je prošlo najbolje što može. Sada, nakon ovoga, postoje li neki drugi planovi, neki novi cilj koji si sebi postavila? Pa, za sad ne znam na šta sledeće da idem, ali znam da ću i ove godine da se potrudim za saobraćaj i da ponovo donesem neku dobru nagradu u ovoj školi. Čestitke i vama, Majo, na ovoj medalji i to je i vaša zasluga, je li tako? Recite nam vi nešto više o tome kako je izgledalo samo takmičenje, sam format, šta je podrazumevalo. Hvala. Na takmičenju je učestvovalo 18 ekipa iz 17 zemalja i svaka ekipa je imala po 2 devojčice i 2 dečaka mlađeg uzrasta koji su takmičili u 7 ovih stanica koje su bile nama poznate kad smo došli u subotu naveče na prezentaciji i redosled tih takmičenja. Mi smo vozili praktičan poligon vožnje u prvom delu pre pauze, a teorijski deo je bio u poslepodnevnom delu. Jedina ekipa naša nije imala ni jednu grešku na praktičnoj vožnji, znači savladali su vožnju bicikla i između prepreka i ponašanje u saobraćajnom poligonu izuzetni su bili. Svi su bili kao jedan, svi su baš izuzetni vozači i poznavaoci pravila. Ovo je zapravo samo rezultat jednog dugotrajnog rada, je li tako? Pa jeste, mi o saobraćaju krenemo da radimo od 5. razreda. Meni je žao što se o saobraćaju ne govori od 1. do 4. jer dođu deca u 5. razredu, ne znaju ni saobraćajne propise, saobraćajne znakove, znači mi krećemo od nule i smatram da je to mnogo bitno i da bi trebalo više i časova da bude posvećeno zbog njihove bezbednosti. A kako je došlo uopšte do toga da Anja postane deo reprezentacije Srbije? Na republičkom takmičenju je bila druga. I 2 devojčice iz mlađe kategorije i 2 dečaka mlađe kategorije su u svim zemljama, ne samo, nije to pravilo za, to je FIA postavila te uslove, da se samo mlađi uzrast takmiči i da 4 deteta iz svake zemlje predstavljaju svoju zemlju. Jeste li vi danas bili iznenađeni ovim dočekom? Jesam i prelepo je, znači divno je i baš mi je drago što je ovako dočekano. Hvala vam i želim vam i dalje još više uspeha. Hvala. Nadam se, vidimo se opet. Tako je.